je teda dobrý a teď obom doma. Reč ten. Máš pamätná reč. Keď netko ubije svoju majku, tak nemá reč. Jeste. Dolazio, mami, bio je dolazio, ali rijetko, tako da nisam ga poznala, nisam. A nekog od... Od djelatnika i korisnika, da, nešto, jer smo surađivali. Da. Evo, tu ga potrebno vam preliti. Sve je to, ima tri sobe. I onda je došao tamo po popis. Da pa je. Tu jednu